Nisam hteo da pravim neke razne animacije, da ovo da ono, nego ajde posle dužeg vremena. Iskreno i ovaj inventori mi se zasviđao, plavi što sam uzao pa da ga ejsujem, rekao. Prva partija, idemo. Jedna. Malo više mašim. Druga. Cvaj komadan, bato. Gde ste pošli, znači, a gde ste pošli? Čekam baticu da i trči ispred mene jer znam da su pravili long CTB. I onda ga puštam da gine. Puče i on. Ali ovog ću da ispromašujem kao da sam s noge pucao, brat. Pa s noge da sam pucao ubio bi ga, ali nema veze. Puču njemu glave i onda onog sam vidio, ali nema metkove. Trk nazad po Black Lotus. Trk nazad po Black Lotus. I sad štekčina mora da pazim. Ali Batica se nije nadao, ja jesam. Hvala na gledanju. Bacite like and subscribe. Ćao, Batice.